Pa dobro, dobar dan pre svega svima. Glavno i osnovno je upravo to što ste rekli, pobeda mog tima, to nam je, ajde da kažem, u neku ruku i bio cilj i to je glavni benefit iz ove utakmice koji smo izvukli. Tri boda nama mnogo značajna za naše ambicije, za našu ideju vezanu za play-off. Pričali smo i pre utakmice, ne samo ove, nego i pre mog dolaska, da nemamo dovoljan broj bodova u odnosu na ambicije koje klub ima, tako da smo zadovoljni pre svega bodovima. Ono što bih ja naglasio je da ovde smo naišli na sportske prijatelje, da mi je bilo svakog minuta ovde zadovoljstvo u svakom pogledu na gostoprimstvo koje smo dobili, dočekani i verujem i znam da ćemo mi to znati da uzvratimo na pravi način i mislim da to treba da bude ključ ove neke sportske priče. S druge strane, ono što ne valja, to je u Srbiji već evidentno, ja se do sada tako često nisam susretao, to su tereni. Jednostavno, imao sam sada dva gostovanja sa ekipom u Subotici i sada ovde u Čačku. Mislim da Liga mora ozbiljno da se pozabavi problemom terena. Jedna stvar su vjerojatno reflektori, međutim, prioritet bi trebalo budu tereni, jer na ovakvom terenu ni jedna ekipa, ni jedan trener, ni jedna ideja, ni jedno uigravanje nema smisla ili izgubi smisao, jer koliko god se mi trudili, radili nešto da sprovedemo, fudbal se ovde svede na neku individualnu grešku, otpadak, drugu loptu i jednostavno samim tim nećemo privući publiku ako tome uopšte težimo na neki način. S druge strane, čestitao bih igračima mojim na pobedi, čestitao bih igračima borca na feri korektnoj utakmici i još jednom se zahvalio i poželeo puno sreće mom kolegi, prijatelju u nastavku prvenstva i isto tako puno sreće i mojim igračima u nastavku. Hvala. Sigurno, kolega je pričao o terenu. O ovom terenu borba je bila žestoka i s jedne i druge strane ja zaista ne mogu igračima da zamerim uopšte jer sam svestan da su uložili maksimalan trud. Međutim, očigledno je da pritisak loših rezultata, mali broj bodova, stanja na tabeli uzrokuje i preveliki grč u našoj igri. Bez obzira, mi smo to prvo poluvreme odigrali korektno jer smo kontrolisali igru i dolazili iz kontre do nekih svojih šansi. U jednoj šansi je i lopta bila na samoj liniji. U drugom poluvremenu, upravo ovo o čemu pričam, o tom grču, došlo je do te individualne greške. Nije prvi put, već unazad nekoliko konferencija pričam o tim individualnim greškama koje nas koštaju rezultata. To se desilo, nažalost, i danas. Ima ona, moram sada, ajde malo i da skrenem s teme, jedna Paulo Coelho, alhemičaru, kaže ono što se desi jednom, neće se desiti nikada više, može da se desi nikada više, ali ono što se desi dva puta, desit će sigurno i treći put. Nama ova utakmica je pokazala koliko je u pravu. Nažalost, to se odrazilo na rezultat, jer taj drugi gol je posljedica tog onda pada posle takve greške. Došli smo do 2-1, došli do još šansi, do prečke i s te strane, kažem, to je i publika koja je negodovala prošlu utakmicu s pravom i s razlogom, prepoznala i dala je podršku igračima zbog uloženog truda. Međutim, ove greške ne smeju da se ponavljaju, a ponavljaju se. Morat ćemo, znači, da radimo više na psihologiji, da manje grča bude bez obzira što nismo u situaciji da kalkulišemo, da na svaku utakmicu tražimo bodove, njih nema, ali sav taj uloženi trud vratit će se pre ili kasnije, ja se nadam pre. Sigurno da je ekipa Voždovca i danas pokazala da tu ima puno kvaliteta, da i individualnog i timskog, kolektivnog i nisu slučajno u dobroj seriji i ja im želim da na kraju završi u play-offu. U pitanju povreda i njegova slabija forma i to što smo ga, da kažem, to što nije danas bio uz ekipu je pre svega zbog povrede, ali i da je zdrav, kažem, to je slabija forma i
mora mnogo više celog sebe da da borcu, jer on je u borcu 7 godina, ovaj klub je od njega napravio to što je on postao i mnogo više kao kapiten ima još veću odgovornost i obavezu da klubu vrati mnogo više na pravi način da bi i s ponosom otišao iz ovog kluba. Jer 7 godina provesti u klubu, možda je problem do njega što ranije nije našao neki inostrani angažman. Ali to su naši interni problemi koje rešavamo i očekujem da kažem, ovo što smo danas jesmo izgubili, ali nije bilo igrača koji nije dao celog sebe. Kažem, greške koje nas koštaju rezultata umanjuju taj trud, ali sam siguran da ako na svakoj utakmici budemo davali maksimum, doćemo i do rezultata. Vratit će nam se pre ili kasnije, ponavljam.